Neću da vas razočaram, ali najvjerovatnije, drugari moji, da je ovo posljednja epizoda u serijalu Renoviranje fasade. Eto, ja sam započeo klip sa možda jednom malom tužnom vešću, ali kako kažu, svemu dođe kraj. Tako da, eto, drugari moji, kao što i sam naslov ovog videa kaže, epizoda broj 8, završni malter, odnosno završni silikonski malter, gde fasada dobija svoj konačni izgled, što nam je bio i cilj od samog početka, ali i energetska efikasnost pre svega. To vam inače nisam spomenuo ni u jednom trenutku, znači stiropor je na kući već nekih 3 nedelje, 2,5-3 nedelje, i mogu vam reći da se osjeti razlika u temperaturi i ne osjećam toliko razliku, jer je kod mene i prošle godine i pretprošle konstantno 25-26 stepeni, znači ja kada naložim onaj kamin u cijeloj kući svuda je, jel, bude toplo. Međutim, ono što sam primijetio jeste da se kuća ne izladi toliko brzo i da znatno manje drva potrošim u toku dana. Iako je još uvijek novembar mjesec, jel tako, nije još ona toliko jaka zima, ali osjeti se, verujte mi, drugari moji, ja možda 2 ili 3 puta na dan naložim peć i to je to. Uveče naložim, međutim, ujutro kada ustanem oko 7-8 sati, dalje u kući 22-23 stepena, što ranije nije bio slučaj, znači moja soba je znala da se izgledi i na nekih 19 pa čak i 18 stepeni. Pričam naravno o termostatu, odnosno termometru u mojoj sobi, tako da super pozitivna stvar. Primeti se naravno razlike, još kada se bude razvukao jednog dana centralno grejanje, tek onda ćemo znatno osjetiti razliku. No, da se mi vratimo na fasadu. U današnjem videu ćemo naneti završni malter, odnosno ne trenutno danas, ali u narednim danima, ali vi ćete to sve pogledati u ovom videu. Dakle, što se tiče fasade, ajde kažemo da je malter, odnosno termouniverzal malter nanet na 99% kuće, tako da se apsolutno nigde više ne vidi stiropor, što nam je bio i cilj od samog početka, tako da ukoliko ne stignem na cijelu kuću da nanesem završni malter, makar termouniverzal, odnosno sam stiropor da bude zaštićen. Kao što znamo, stiropor nije baš najbolje ostaviti na suncu i na kiši, ono zna vremenom da se okrune. Tako je da kažemo da je prva i druga ruka naneta na nekih 90% kući, jedan mali delić je samo ostao da se nanese druga ruka, to ću možda najvjerojatnije danas uraditi, a ulični deo nam je cilj da dovedemo do finalnog izgleda. Dakle, pre svega potrebno je naneti podlogu za završni malter. Ja sam inače dobio još 2 neke kante, to ću vam među vremenom pokazati, tako da neće biti sve jedna boja. Odlučio sam u opširke da uradimo nekoj brown boji, a dole soku da uradimo u nekom mozaiku, tako da je to dođe do izražaja. Tako da, eto, drugari moji, danas je plan, danas je inače 25. novembar, to ne znam da li sam spomenuo, mislim da nisam, negdje oko 10 sati. Znači, na ulični deo da nanesemo podlogu, odnosno CT16 kvarc kontakt u nijansi. Glavna boja, podudarna boja za mozaik, čini mi se da ide isto neka podloga, to ćemo sve svemu da vidimo. Tako da, hajde da vidimo kakva je situacija, da vidimo kakve su te nove kante, ti novi materijali i da se bacimo na posao. Dakle, što se tiče CT16 podloge, ona vam je poznata, odnosno prva nijansa boja vam je poznata, međutim ova druga nije. Znači, u pitanju je Ibiza 5 iz Stone karte, onako neka brown varijanta. Znači, pre nanošenja završnog sloja obavezno nanesemo podlogu u toj nijansi. Znači, kada nanesemo taj završni sloj, ukoliko slučajno negdje izostavimo koji milimetar, to se neće primetiti iz razloga jer imamo podlogu u toj nekoj nijansi. I kao što možete vidjeti, ovdje imamo CT77 mozaik. Znači, sa njim će biti urađena ova sokla ovdje. Ne u dvorištu, već sa ulične strane. Znači, u pitanju su sitni kamenčići. Iskreno, ja dva čekam da vidim kakav će efekt biti kada se nanese CT77. Znači, to nismo imali na početku, to mi je sada stiglo nedavno. Za sada nas konkretno interesuju samo ove dve podloge, znači koristit ću ovaj valjak, također za okapnicu, odnosno za opširke ću koristiti ovu četku. Naravno, preporuka je imati mutilicu, znači ja sam nabavio novu, nisam hteo onu da koristim s kojoj sam mešao cementni malter i naravno ovo sito za ceđenje valjka, ali tako. I jedna kanta u kojoj ćemo da sipamo
primer, jel tako, odnosno ovu podlogu. Također potrebno je pre toga nešto malo promešati. Ja je neću razređivati ni sa kakvom vodom, tako da bacimo se na posao. Ok, prvo ćemo odraditi gore opšivke sa ulične strane, znači ajde kažemo gornji deo i donji deo. Relativno to je dosta mala površina, tako da ću ja koristiti jednu malu posudicu. Prvo ćemo malo promešati ovu podlogu, presipati ovdje ovu posudu i kasnije ću ja sa četkom sve to premazati i tek onda krećemo sa donjim delom. Ovdje šta je isto još jedna preporuka, pre nego što nanesete podlogu, odnosno završni malter, ako postoji negde neka neravnina, znači sa špahnom ili sa šmirgom, da je uklonite dole. Upravo sam završio sa nanošenjem podloge na opšivke, višak vratimo natrag. Znači konkretno ovu boju nisam razblaživao sa vodom, dok će ovu boju nešto malčice razblažiti kako bi im bio lakši rad sa valjkom. Dodat ćemo nešto malo vode u celu kantu, ajde kažemo deci i po. I izmešati kompletno jer će vjerovatno cijelo otići na ovu površinu, a što ostane vratit ćemo. Kako valjkom ne bi udarao gore opšivke, izvući ćemo ovdje liniju jednu koja će nam razdvajati dve boje. Začetkom smo završili, sada prelazimo na valjak, tako da idemo lagano sa teleskopom, nanosimo primer. Evo ovako nekako bi to trebalo da izgleda, znači glavna boja nam je ova krem koja nam je poznata, dok će opšivci biti u nekoj brown varijanti i naravno mozaik će se slagati sa tom kombinacijom, jel tako? I zamislite šta mi se desilo, negde na pola puta mi se slomio potpuno novi teleskop, znači ne da sam se iznervirao, ali uspeo sam nekako da završim. Tako da sada prelazimo na ove delove ovdje okolo prozora i naravno kapiju ćemo također da prefarbamo u tu nijansu jer će i na nju ići završni CT74 malter. Što se tiče kućnog dela, on je gotov. U nekim letnjim uslovima od 2 do 4 sata može posao da se nastavi, odnosno da se nanese CT74 završni silikonski malter. Međutim, pošto je sada jesen, ja ću te poslove nastaviti sutra, ukoliko vreme dozvoli, ukoliko ne, čim bude bilo lepo vreme, nanosimo CT74. A sada prelazimo na kapiju. Ja ću sve razmontirati dole od svetala, poštarskog sandučeta, samih krila vrata, kako bi mogli na stubove da nanesemo CT16. Parts Contact podlogu, odnosno primer.
Dakle, što se kompletnog uličnog dela tiče, to je to za danas. Ne možemo ništa više uraditi. Zanimljiva kombinacija boje. Iako je ovo još uvek podloga, kada dođe završni CT74 malter, nešto malo za nijansu drugačije će izgledati, ali u principu to je to. Inače, taj mozaik nije ni bio u planu da se radi, kao ni ovo betoniranje, ali kad se već radilo to betoniranje, onda sam rekao majstorima da mi izmalterišu to dole kako bi El mogao taj mozaik da naiđe i najverovatnije da će biti još u ovom serijalu, odnosno ovoj epizodi, ako vreme bude dozvolilo. Za sutra najavljuju neku kišu, tako da ono, ako ništa drugo, sutra ću bar ovaj opšivak da odradim, pošto svakako ne mogu u istom danu i jednu i drugu nijansu uraditi iz razloga jer na to mora ići krep traka, kako i mogao da napravim neki prelaz, jel tako? Dakle, prvo bi uradio kutiju i onda bi sačekao dan, dva da se u potpunosti osuši malter i onda donji deo i naravno dva puta bi prelepio isto tu traku. I sad negdje inače oko 3 sata, pošto je napolju poprilično lep dan i poprilično toplo, odo ja nazad da radim dalje, da nanesem na jedno malo parče drugu ruku Termouniversal malter. Danas je 26. novembar, negde oko 8 sati ujutru, poprilično vetrovit dan. Podloga je sada u potpunosti suva sa ulične strane, tako da što se tiče opšivaka, razmišljam da nanesem CT74 završni malter, da. To je relativno dosta mala površina, tako da može da se odradi bez ikakih problema. Taman da istestiramo taj gornji deo, iako neki majstori tvrde, au, kao tu će ti biti nezgodno, može dosta toga da ti otpadne sa gletarice dole, ali vidjet ćemo. Tako da pre svega zalijepit ću fasadnu krep traku između prelaza na fasadni deo i na opšivak i naravno posle ćemo tu krenuti da nanosimo CT74 završni malter u Ibiza 6, odnosno u nekoj karamela boji. Tako da bacimo se na posao. Ok, traka je zalepljena, tu je CT74, silikonski malter, također od alata treba nam jedna mutilica, čista mutilica pod obavezno, kao i sve ostalo, plastična gletarica za rajbovanje, metalna gletarica i jedna špahla u širini gletarice, kako bi mogli višak da skinemo doli i da bacimo ili vratimo kantu. Sekira ne treba. Tako da ćemo sada malo promešati malter, kantu na skelu i da krenemo. Pa drugari moji, to je u principu to. Trebalo mi je neki sat vremena da odradim te opšivke gore. Znači ja sam gledao maksimalno da dam sve od sebe, da se ne vidi nigde prelaz. Možda postoji neka greškica tu i tamo. To se tek sada može primetiti, kao recimo tu, što sam možda malo trebao bolje zaribati. Taj delić, ali dobro, nije strašno. Thank you.
Pa, drugari moji, nastavljamo situaciju. Napravili smo pauzu od jedno 6 ili 7 dana, nisam 100% siguran. Ili je padala kiša, ili je jako duo vetar, ili kombinacija sija sunce, jako duo vetar. I naravno, radovi nisu mogli da se nastave, ali uglavnom je padala kiša i danas je poprilično lep dan. Danas, sutra i preko sutra, mislim da kažu lep dan, u smislu da neće padati kiša i da neće biti mrazeva. To jest negde za vikend najavljuju neke mrazeve, ali do tada ću ja završiti ovaj ulični deo. Da, samo ulični deo će biti zvanično završen, odnosno naneta boja, čisto da imamo primer kako izgleda fasada, a ostatak kuće najverovatnije na proleće, jer to, nažalost, neću stići. Tako da, kao što sam rekao, ili je padala kiša, ili je duo vetar, još plus na sve to neke ne toliko dobre stvari su se meni desile u mom privatnom životu, tako da je me i to donekle malo zakočilo, ali, kako ono kažu, nastavljam u punom paru. Da, umeđu vremenu naneo sam CT16 podlagu i ovde dole za mozaik, koja je približna toj nekoj nijansi. Potrudit ću se mozaik da uradim još ove godine, možda još danas. Ako završim zid sa CT74, onda posle toga preostaje mozaik da se uradi. Ovo je relativno mala površina, tako da smatram da bi se to donekle brzo odradilo. Takođe, gore opšivak je odrađen i naravno sada ovaj glavni zid koji ima nekih 30 kvadrata. Ja sam merio vreme za mrežicu i za malter mi je trebalo 4 sata, kasnije za gletovanju sa drugu ruku mi je trebalo oko 2 sata. Tako da smatram da i ovaj CT74 mogu raditi za nekih 3 sata, je tako da kažem. S tim da tu naravno nema stajanja. Ako počne, nema ni doručka, ni pauze, ni ništa, mora sve da se završi, jel tako? Pošto ja sam radim da rade dvoje, onda možda još nekako. Krećem prvo sa kventovim oko prozora, kako kasnije ne bi morao da se cijam da će nešto da ispadne i onda ostatak fasade. Ajde da kažemo da su kventovi završeni i upeglani. Naravno, ova lajsna se kasnije slomi, onda to sve bude ravno, jel tako? Ista situacija važi i sa levim prozorom. Tako da u principu sada možemo krenuti sa fasadom. Naravno, preporuka je promešati kantu, ja sam je ponovo promešao. Nisam dodavao vode, mada može da se doda mala količina vode, možda u letnjim uslovima je to više preporučljivo, to inače pročitajte u tehničkom listu ukoliko vas interesuje. Ja neću nikakvu vodu dodavati, već direktno iz kante krećemo sa nanošenjem na zid. Timelapse je spreman, sunce je nešto malo krenulo, ali ništa strašno. 10 sati, pa da vidimo koliko će nam vremena trebati. Kakva je situacija što se tiče nanošenja CT74 završnog maltera? Dakle, uzeo metalnu gletaricu, špaknu širinu gletarice, dakle, to je uslov, i ja ću uvatiti jedan red otprilike širine metar i visine 2,70, koliko je visoka kuća, 3 metra. Inače, kad odradim tih 3 kvadrata i tako svaku jednu vertikalu, da se tako izrazim. Nakon što sam naneo površinu od 3 kvadrata, sačekao sam koji minut i krenuo sa rajbovanjem. Inače, rajbovanje je nešto malo teže nego navlačenje, znači jako je bitno. Kada upeglamo jedan deo, da sa plastične gletarice skinemo višak.
skoro pa 3 sata. Preostao još ovaj jedan mali deo da se upegla i zvanično, da kažemo, fasada, glavni deo je gotov. Ima po koja greškica, ne kažem, a i stiropor nije bio baš savršen, pa je donekle to lepak i mrežica prekrila, ali ima mali koji talasić, ali nema veze, sve u svemu kada se u potpunosti boja osuši, onda ćemo tek videti pravi efekat i pravu boju. Slaže se lepo i kapija i sve. Šteta što mozaik neće stići da uradim, jer nema šanse da ću i to ovaj. Em što će me noć uhvatiti, em što sam premoren u fullu. Pa, drugari moji, uspeli smo. Posle skoro 2 meseca vidimo rezultat, je li tako? Konačan izgled fasade, što vi vidite, a ono što ja osetim jeste da ću manje ogreva potrošiti, da je toplije u kući, to jest to već osetim. Što se tiče ostatka kuće, navlačenja CT74 malter, ne znam da li ću to stići ove godine da završim, jer najavljuju neku kišu narednim danima i takođe zahlađenje. Pa nije baš preporučljivo raditi po niskim temperaturama. Iako je komšija druga kuća od mene radio prošle godine u decembru fasadu, da. Mislim da je bio 25. decembar, majstori su mi završili za 3 dana bez ikakve problema. I u principu ja bi ovde imao 2, možda 3 dana posla. 2 dana, realno, jedan dan ovaj zid i drugi dan ona 2-3 zidića tamo pozadi. Ovo je neki konačan izgled i takođe, žao mi je što mozaik nisam mogao da odradim dole koji je predviđen. To ste inače videli na početku ovog videa. Ali nije isključeno da ni to neću uraditi. Biće snimljen video, svakako ne brinite. Tako da ćemo nastaviti video sutra i sutra ćemo ga i završiti. I reći neko konačno mišljenje. Pošto je vreme i danas više nego odlično, odlučio sam da ga iskoristim. Sinoć nisam stigao, odnosno juče, ove stubove da odradim. Iako je na njih naneta podloga još prošle nedelje. Tako da ćemo sada odraditi ove stubove sa ovim CT74 u boji kao što je na zidu, odnosno na fasadi. Ok, pošto je prvi stup gotov, ja sam trake odlepio sa šifratora, sigurno se pitate zašto nisam skinuo šifrator i iza odradio takođe CT74 zazvoj, ja će tu jednom doći interfon pa će svakako biti sečena nova rupa, tako da nisam hteo to da čačkam toliko, da se cimam, onda kasnije ne mogu kapiju da otvaram, treba bi da sačekam da se to osuši, tu su i lemljane žice itd. nisam hteo glavnom šifratora diram, takođe ni IP kameru nisam hteo da skidam dole. Navlačimo malter na drugi stub. Uf, drugari moji, odakle da počnem? Iako ovaj footage ovde traje 27 minuta, gledat ću što manje da pričam ovde na kraju, prelazimo 30 minut, to sigurno.
ali hajde da sve to nekako ubrzamo. Dakle, radovi su zvanično počeli, odnosno prva klapa, prvi kadar je snimljen 3. oktobra ili 4. oktobra, nisam 100% siguran. A danas je 3. decembar, znači tačno 2 mjeseca su trajali ovi radovi. Iako na početku predstavu nisam imao kako ću ja to uspjeti, da li ću ja to moći da uradim, da li ću ja to znati da uradim, ali negdje onako duboko u glavi mi je bilo, mogu radit ću ja to. Uradit ću ja to kako god i eto, drugari moji, uradio sam. Mogu da kažem da sam 99% stvari ja uradio, naravno došli su i stuberi jedan dan da mi pomognu i komšije su mi nešto malo pomagali u kuti plavanja, ali one ključne stvari poput lepljenja stiropora, nanošenje mrežice, nanošenje završnog maltera, to sam sve ja sam uradio. Poprilično su se odužili ovi poslovi, ali meni je pre svega drago što sam ja ovo sam uspeo da izvedem na kraj. Naravno nije 100% urađena kuća, znači preostaje, ajde kažemo, nekih 70% kuće da se nanese završni malter, ali to će biti na proleće, svakako ću snimati video o tome, ne brinite, također i o mozaiku, ali eto, vreme me je sprečilo, tako da ne mogu to da završim. I još jedna bitna stvar koju bi isto napomenuo, a to jeste da što se tiče završnog maltera, bili ste potpuno u pravu, ne može jedan čovjek to da radi, ne može jedan čovjek da radi, da ispadne onako savršeno kako treba da ispadne. Ja sam možda napravio neke sitne greškice, ne kažem, ali ja tu uspeo sam nekako, naravno prelazi se ne vide nigde, znači mora jednostavno da se žuri. Za površinu od 30 kvadrata meni je trebalo 5 sati vremena, za vode duplo veću površinu trebalo bi mi 10-11 sati, što je prosto nemoguće da uradim sam, tako da ću vjerojatno naći neke drugare pa da ja nanosim, a oni da upeglavaju ili obrnuto, to ćemo sve u svemu vidjeti. Ali ono što je najbitnije, ja sam jako zadovoljan kako je sve to ispalo, boja mi se jako sviđa. I pre svega želeo bih puno da se zahvalim svima vama na podršci i možda ono što nikada do sada nisam rekao, to jeste hvala vam što cenite moj rad. Znači to mi jako znači, evo ja sam na YouTube-u skoro 7 godina, počeo sam sa računarima, sa popravkom, evo sada smo stigli do renoviranja fasade, naravno sve se to dešava u mojoj kući, eto za one koji nisu ranije gledali moje videoklipove, znači sve te radove, popravke, električne instalacije su se uglavnom dešavale ovdje u ovoj mojoj kući, tako da ova moja kuća i sve ovo na YouTube-u ima do sada neku priču, naravno nastavljamo dalje, ko zna šta ću sljedeće godine snimati, možda smisli ova glava nešto novo, jel tako? I eto, u principu to je bilo to što se tiče epizode broj 8, naravno vi obavezno napišite u komentarima kako se vama čini, eto ko je ispratio ceo ovaj serijal, kako se vama čini sve ovo što sam ja do sada odradio, da li je to ok po vama, da li nije, ja sam zadovoljan, ono što je najbitnije i pre svega sretan sam što sam sve ja to sam uradio. I mi se vidimo u nekim od narednih klipova, popravki, vlogova, šta god, veliki pozdrav, čuvajte se i sve najbolje. I da, na samom kraju mi je pala jedna ideja na pamet, šta mislite da sve ove epizode spojimo u jednu, da snimimo naknadno voiceover i da to sve pretvorimo u neki film? Pišite u komentarima kako vam se ta ideja čini.